Poštovani gledalci, dobroveče. Lovačko udruženje Sele Jevtić u Šapcu postoji preko 100 godina. Predstavnici udruženja tokom cele godine imaju više aktivnosti o kojima ću u večerašnjoj emisiji Gost Koperniku pričati sa predsednikom udruženja Nikolom Veselinovićem. Nikola, dobroveče i dobro mi došli. Dobroveče, bolje vas našao. Evo, kao što sam na samom početku rekla, preko 100 godina udruženje postoji ovdje kod nas u Šapcu i član je Lovačkog saveza Srbije. Hoćemo na samom početku da kažemo nešto više o istorijatu udruženja i koliko imate članova? Pa, dobro ste rekli, Lovačko udruženje Selimir Sele Jevtić postoji preko 100 godina u Šapcu. Lovačko udruženje broji oko 600 članova, dalje preko 600, nekad ispod 600, ali uglavnom je tu oko 600. Lovačko udruženje funkcioniše na taj način preko svojih lovačkih sekcija kojih mi imamo, znači 20. Isto se ponavlja kao i sa članstvom, nekad imamo manje lovaca, nekad više, pa se neke sekcije spoje, uglavnom to su sela i broj tih sekcija je 20. One imaju svoje predsednike, svoje predstavnike u upravnom odboru, u disciplinskoj komisiji. Bitno je napomenuti da Lovačko udruženje finansira isključivo od sredstava ličnih, odnosno članarina Lovačkog udruženja koje lovci plaćaju. Hoćemo da napravimo koje su to sekcije, bar pojedine koje imate? Pa imamo, kad se krene, što se kaže, sa obilaznog puta, imamo Jevremovac, Varnu, Podsvetski Pričinović, Mala Vranjska, Gornja Vranjska, Cerovac, Žabar i Korman su sada u jednoj sekciji. Imamo Jelenču, Predvorica, sekcija je takođe spojena, znači Predvorica, Mijoko, Smrđenovac. Imamo na ovom drugom kraju Kamači, što se kaže, imamo Tabanović, Mačanski, Pričinović, Drenovac, Ševarice, Štitar, Slepčević i mislim da su to te sekcije. Da, to je velika zaista površina, je li tako, i organizacija i odgovornost celog udruženja. Hoćemo da kažemo kakve su vam aktivnosti i tokom godine, tu i kalendar lova koji vi praktikujete, ali ima i drugih aktivnosti, je li tako? Lovačko udruženje, odnosno naše lovište se zove Dobrava. Mi gazdujemo sa lovištem površine 40.000 hektara. Mi imamo stručnu službu koja broji dva lovočuvara, upravnika lovišta. Veliki je to teren, tu mora da se stekne veliko poverenje lovaca i predsednika sekcija, jer mi smo, što kaže predsednik Šormaz, najveća organizacija nevladina u Republici Srbiji, vrlo je tu osetljiva tema oružje, takođe zakon propisuje drastične kazne i sistem upravljanja divljači je prebačen na lovačko udruženje. Znači, velika je odgovornost na udruženju, a opet, da kažem, nemamo veliku pomoć. Lovačko udruženje Selimir Sele Jevtić konkretno je u zadnjih 15-20 godina mnogo lošu komunikaciju imalo sa Savezom, mnogo lošu komunikaciju sa gradom. Evo, mi smo... Ja na čelu sa upravnim odborom smo već godinu dana i pokrenuli smo neke teme. Znači, naišli smo tu na veliki odziv lovaca da pomognu, da se poboljšaju uslove u lovačkom udruženju. Predsednik Šormaz nas je primio odmah nakon mesec dana novog rukovodstva. Grad je takođe obećao neka sredstva i moram da kažem da smo i mi, naravno, znači morate, ako ćete da svoju kuću održavate, morate da uložite nešto u nju. Znači, mi smo kupili jednu parcelu, jer Lovačko udruženje Selimir Sele Jevtić je jedino udruženje u okrugu da nema lovački dom, a postoji ima preko 100 godina. Znači, mi smo kupili sada parcelu, izdvojili smo 1.200.000 dinara za tu parcelu. Tako je, ona je na našem imenu, što se kaže, znači vlasnik je Lovačko udruženje Selimir Sele Jevtić. Imali smo mi pre 7-8 godina problem sa nekim pokušajem izrade lovačkog doma, tako da smo povećali smo čak i članarinu, što je bitno reći. Ja ovim putem hoću da se zahvalim svakom lovcu Lovačkog udruženja Selimir Sele Jevtić,
Nije malo izdvojiti 12.000 za lov, to je samo članarina, plus ostali troškovi, oružje, municija, gorivo, lovački psi, tako da kad pričamo o lovu, ljudi misle da je to samo izlovljavanje divljači, ali to je mnogo veća organizacija. E, dobro, ajde sada da pitamo, koji su to zadaci koje i obaveze koje imaju lovci koji su članovi vašeg udruženja tokom cele godine? Svaki lovac u lovačkom udruženju ima svoje obaveze koje mora da poštuje i prosto svedoci smo zadnjih par godina da stalno su neke vanredne situacije, da li su poplave, da li je jaka zima, divljač ne može da opstane u dovoljnom broju sama od sebe. Znači, mi funkcionišemo tako što predsjednici sekcija vode evidenciju u svojim sekcijama, znači svaki lovac, to jest na dva lovca ide hranilica za fazana, lovno-tehnički objekti su uvek u, da kažem, korektnom stanju, znači da li su to čeke, da li su jasle za visoku divljač, odnosno crneću divljač, sve se to radi u dogovoru sa lovcima, znači postoje naravno i penali, odnosno kazne, koliko se ne ispunjavaju sve te obaveze, znači lovci imaju prehranu koju isto sprovode sami, znači prosto ljudi, odnosno lovci, brinu o toj divljači i iznose, odnosno izlovljavaju u granicama. Znači, da bi se napravio kalendar lova godišnji, potrebno je da se odradi prebrojavanje. Mi smo pod stalnim nadzorom lovnog inspektora. Znači, nije moguće da mi iznesemo 4.000 fazana ako mi na prebrojavanju podijeljeno sa brojem lovaca dobijemo kvotu od 3.000, znači ne možemo izloviti fazana više od 3.000. Jel se poštuju te odrednice u lovu od strane lovaca? Pa da vam kažem, uvek se na neki način pokušava da se izbjegne to. Međutim, mi smo sad napravili jedan dogovor sa lovcima i podvukli smo crtu. Unazad imamo 3-4 predsednika i nikad nije bilo super, verovatno nije sad najbolje. Dobro, nije da se hvalite. Jeste, ali smo napravili dogovor. To su sve korektni ljudi i naši drugari, znamo se dugo godina. Ja sam možda jedan i od mlađih u lovačkom udruženju, ali smo napravili dogovor. Ajde da radimo postepeno. Prošle godine, na primjer, imali smo lov sandaća gde smo imali 5 jedinki za odstrel, sad imamo 7. To nije sad nešto veliki broj, ali opet vam kažem, znači to prebrojavanje, kad se podeli sa brojem lovaca, proporcionalno dobije se povećanje, znači da se nešto dešava. Da ima efekta, je li tako, to što vi radite, pa je li zadovoljavajući broj divljači ovde kod nas, na teritoriji na kojoj funkcioniš? Konkretno kod nas u Šapcu ima najviše fazana za lov. Mi smo prošle godine ispunili kvotu koju smo dobili prebrojavanjem. Zeca nemamo dovoljno, neke sekcije ga imaju, da li ga bolje čuvaju od drugih ili je neki drugi faktor. Uglavnom nemamo ga u dovoljnom broju, ali vidim da se i tu povećala svest lovaca, da su napori da se podigne brojnost zeca. Imamo problem što fazana mi možemo da unesemo u lovište, znači možemo da ga kupimo iz fazanerija, sa zecom nije baš tako i mnogo je teže i skuplje i naći i kupiti zeca, ali radimo na tome, mada smo sad malo više okrenuti ka tom lovačkom domu, ali mislim da ćemo i to rešiti do kraja mandata svog. Kakav je kalendar lova ovde kod nas u Šapcu? Šta se najviše lovi pored fazana, je li tako što ste rekli, jer ima još neki divljač? Pa mi imamo dosta lova letnjih, što kaže, vrsta, odnosno divljači, a to su prepelice. Tu lovci baš se, što kaže, angažuju i to je prijatan lov. Znači, letnji su uslovi, mnogo je opuštenije, ali malo više to i košta, pa najveći je problem tu u poverenju. Jer uvek se to govorilo da ljudi koriste za krivolov, te prepelice i tako,
te letnje lovove. Međutim, mi smo otvoreni. Kontrole se vrše, svako ko lovi ispravno, znači može da lovi, nikakav problem nije. Hoću da kažem da smo imali prošle godine kalendarom lova predviđeno, mislim, oko 27 divljih svinja, što nazima dije, što svinja i veprova divljih. Mi smo ocelili ukupno 23. Znači, nikad nije bio taj odstrel. Ali, opet kažem, to je dokaz da smo sceli sa lovcima, da smo se dogovorili. I to nam je takođe prioritet, jer visoka divljač se traži i najlakše je uvesti u komercijalu visoku divljač. Tako da mi smo napravili dogovor sa turističkom organizacijom grada Šapca. Imamo pomoć našeg drugara Marka Todorovića, koji je otvorio lovačku radnju u sklopu naše zgrade u Masarikove, Srndać. Tako da napravljeni su ozbiljni dogovori i samo je eto u nama problem da ispoštujemo taj dogovor do kraja i da nam se posreći da sve bude u najboljem redu. Ja kažem, ipak lovci rukuju oružjem i bitno je da to sve prođe kako treba. Naravno. Kada ste spomenuli krivolov, imate li problema sa lovcima koji nisu članovi vašeg udruženja ovde na teritoriji našeg grada i da li uopšte postoji krivolov u našem kraju? Pa, nažalost, krivolov postoji i kod nas, kao i u svim drugim lovištima, i to je najveći problem. Mi se graničimo sa Bogatićem, sa Vladimircima, i često Sava je tu veliki problem. Znači, dolazi se i čamcima i tako dalje, i uvek je bila borba sa tim krivolovom, nekad u manjem objemu, nekad u većem, ali mi smo napravili dogovor sa policijskom stanicom da nam izađu u susret u nekim akcijama, i mi pravimo te akcije vrlo često i skoro smo imali jedan uspešan, što se kaže, vid saradnje. Najveći su problem ti krivolovci. Mi smo čak seli između sebe i ajde da se dogovorimo. Znači, šta je to potrebno uraditi da se prekine više taj krivolov, da li je problem u dozvolama, jer uvek imate neku sumnju. Znači, ja lično smatram da svaki član upravnog odbora u sadašnjem sazivu nema taj problem. Sednemo u svaku sekciju, napravili smo sastanke po svim sekcijama i rekli smo, napišite nam na papir šta treba da uradimo, da poboljšamo, da vam olakšamo izlazak u lov, jer što se više opreza primenjuje i tih nekih mera, to više izaziva ljude na krivolov. Znači, mi nećemo to da radimo, hoćemo da se dogovorimo, dobit ćete dozvolu za lov lisice, znači za prepelicu, nikakav problem nije. Ako je to razlog krivolova toliki niz godina. Da, ukoliko je njima teško da uđu iz nekih razloga u udruženje, oni deluju samostalno, ali ne na pravi način, jel tako? Tako je. E, pa sada mi kažete šta je to neophodno da bi neko mogao da uđe uopšte u udruženje? Pa da bi postali član lovačkog udruženja i našeg i svakog drugog, potrebno je da imate položen lovački ispit, da imate oružani list i da vas jedna od sekcija koje funkcionišu u slopu lovačkog udruženja prihvati, odnosno primi u svoje članstvo. Mislim, to izgleda da nije teško, međutim, tu je najteži deo finansijske prirode. To sve košta. Kupiti pušku, opremu, sada je uveden i taj lekarski pregled, sve to košta i tu je najveći problem. Dakle, lov je skup sport, je li tako? Skup je sport, jeste, ali mi imamo i, da kažem, tu privilegiju da idemo sa oružjem kroz lovište. Mislim, dečački snovi su uvek bili da postanu lovci, da kupe pušku, pištolj i tako dalje. I naravno, znači, mora se pridržavati pravila. Pored lova, vi imate i druge aktivnosti u okviru vašeg udruženja, organizujete i dobrovoljno davanje krvi, je li tako? Pored aktivnosti kako bi neko postao član udruženja, koliko se lovci rado odazivaju ovakvim aktivnostima? Pa mi smo prošle godine, pošto imamo jednog lovca koji je zaposlen u transfuziji krvi u Šapcu, imali smo nekoliko akcija i ljudi se odazovu.
Veliki problem, kažemo, je pošto je to kod nas po selima rasprostranjeno više, pa ne možemo da ih skupimo u dovoljnom broju, ali uvek se mi dogovorimo sa transfuzijom koliko je to potrebno ljudi da dođe i uvek su to bile uspešne saradnje. E, ono što je zanimljivo to je da u vašem udruženju imate i tri žene. Je li uobičajeno da žene budu članovi jednog lovačkog udruženja i koji je njihov zadatak? Da li one sa, idu u lov, imaju naoružanje ili nešto drugo ipak rade? Mi imamo nekoliko kategorija članova. Dobro. To su redovni, počasni, zaslužni, lovački podmladak i žene lovci. Tako da su i oni znači, redovni članovi. Mi imamo povoljniju malo članarinu za njih. Kod nas je trenutno tri žene, ali druga lovišta su mnogo brojnija sa ženama i one imaju i svoje vidove delovanja u Prilovačkom savezu, mislim da se Artemida zove. Mi smo ih jednom pozvali baš preko drugara Marka Todorovića da dođu u Šabac, da se upoznamo i da napravimo neki vid saradnje i mislim da će to biti na kraju sprovedeno. Znači, delo. Žene uživaju u lovu i u ubijanju divljači, je li tako? Pa, nije to ubijanje. Dobro. To je, što se kaže, lov. Lov je, što se kaže, baš od davnina u biti čoveka. I, mislim, nije to baš tako ubijanje. Mnogo se tu više ulaže energije u razvoj i poboljšanje kvaliteta, uslova života divljači. Kad se podvuče crta, mi smo tu u dubokom minusu, lično lovci. Tako da. I žene lovci također. Dakle, nije samo ubijanje, tu je i ulaganje i truda i energije u sve to i da bi se taj broj divljači podigao i da bi uopšte udruženje moglo da funkcioniše, je li tako? Naravno. Nakon lova uvek usledi i lovačka zabava, druženje, priče o broju ulovljene divljači, ali i igre na sreću, lutrije, jel tako, imaju i nagrade brojne. Kažite nam kakve su zabave u pitanju najčešće? Pa tradicija, predsjednik Šormaz je bio gost na ovoj lovačkoj zabavi i on je to objasnio na mnogo bolji način. Gde je rekao da je od davnina su žene odnosno naše dame, kako ih je on nazvao, a tako i jeste, su čekale kraje lovne sezone, gde se odlazilo na balove sa svojim izabranicima, odnosno lovcima, tako da je to prestvarno bio događaj. Međutim, i sada se svaka sezona završi sa lovačkom zabavom, svako lovačko druženje, već se to napravio neki raspored kad ko pravi. To je već tradicija, je li tako? Jeste, to je tradicija gde se lovci organizuju s pomoć svojih prijatelja, raznoraznih donacija, napravi se čak i lutrija, tako da to je nezaobilazni deo lovstva. Naravno. Nikola, hoćete nam navesti kakvi su vam planovi za naredni period pored ove izgradnje lovačkog doma? Pa mi smo doneli jednu odluku, a to to nam je od velike važnosti, odnosno prioritet nam je da uđemo u izgradnju lovačkog doma. Da bi mi konkurisali uopšte kod ministarstva, mi moramo da navedemo, znači nije to samo hoćemo da gradimo dom, znači mi moramo da navedemo tačan plan, projekat nekog budućeg perioda, odnosno naše aktivnosti. Znači taj lovački dom će u sklopu te parcele imati prihvatilište za fazane, jer ljudi kad čuju lov fazana, zeca, oni misle to je samo lovac izađe, ne, znači lovačko udruženje je samo ovu parcelu platilo 1.200.000, 1.500 fazana imamo pravo da unesemo u lovište, to će nas isto koštati 1.500.000, tako da nisu to mala sredstva. I prosto nemoguće je da konkuriše za neka sredstva u ministarstvu, a da nisi naveo dugoročni projekat, odnosno niz svojih aktivnosti i plan. Znači, mi smo kupili parcelu u sklopu velikog zabrana, šume koja se prostire, mislim, na nekih 100 hektara, i mi smo zamislili da tu bude to prihvatilište, kasnije ćemo, već smo u pregovorima, ali ajde, vidjet ćemo do kraja šta će biti sa gradom, da li će nam ustupiti tu šumu na korišćenje, gde ćemo napraviti reprocentar divlje svinje. Reprocentar divlje svinje će doneti komercijalni lov, odnosno komercijalni deo
lovačkom udruženju, jer i taj lovački dom i fazanerija sve ima svoje troškove. Znači, ne možemo se mi oslanjati na sredstva koja nisu dovoljna. Znači, moramo, u svetu je komercijalni lov 80% zastupljen. Znači, a kod nas koliko je razvijeno? Kod nas to je razvijeno u veoma malim procentima, tako da mi hoćemo i trudimo se da dogovor sa turističkom organizacijom ispoštujemo, a to jeste da privučemo lovce u naš grad, ali da bi mi njih privukli, mi moramo imati šta da ponudimo. Morate imati dobru ponudu. U svakom slučaju želite da spojite lepo i korisno, tako je li tako? Predstavnici Safari kluba su bili skoro kod vas u gostima. O čemu je tačno bilo reči na tom skupu? Pa Safari klub International ima svoje sedište koje se nalazi u Beču. Mi opet pominjamo Marka Todorovića, koji je naš veliki prijatelj, i Safari klub je prvi put posetio neko lovačko udruženje u Srbiji, to smo bili mi, gde su već napravljeni dogovori da se proširi ta saradnja, i oni su osnovali svoj klub u Srbiji i eto, to je dokaz da ovo novo rukovodstvo hoće da napravi od ovog lovačkog udruženja baš ono što ono i može da bude. Da ste na pravom putu, je li tako? Nikola, imamo li još nešto da kažemo? Možda smo nešto izostavili u toku, je li tako, lov, upravo dok mi pričamo, šta trenutno se lovi? Jeste, mi trenutno lovimo srndaća, imamo 5 jedinki za redovne članove, 3 je do sada odstreljeno, 2 srndaća smo ostavili za komercijalu, jer imamo neke zainteresovane lovce koji su spremni da izdvoje novac za neki ozbiljniji trofej, pa ćemo da vidimo do kraja. Možda sledeće godine se to proširi, nadam se da će to sve biti uspešno. Eto, polako smo došli do samog kraja naše emisije. Imamo li nešto da poručimo našim gledalcima, možda neko zainteresovani da se pridruži udruženju, gde to može da obavi, na koji način? Lovačko udruženje ima svoje sedište u Masarikovi 38, radimo ponedeljak, sreda i petak od 8 do 3, svi zainteresovani građani mogu da dođu u lovačko udruženje. Mi smo spremni za svaki vid saradnje i zahvaljujemo se svim našim članovima do sada i nadam se da ćemo povećati broj svojih članova. Evo, i meni ostajem se zahvalim što ste izdvojili vreme i bili moj večerašnji gost. Hvala vam. Eto, dakle, čuli ste, poštovani gledalci, priču o lovačkom udruženju Selimir Sele Jevtić iz Šapca. Ukoliko ste zainteresovani, možete i vi postati upravo član ovog udruženja. Toliko za sada iz televizije Kopernikus Zapad. Prijatno i doviđenje.